organizmu. Hajde nosit kaj snimam. Znaš kaj, malo da i snima. Dobat frizura Emerald. Emerald, evo vlog se snima. Evo, reci nešto. Liverpool. Liverpool je najbolji. Kako se zove? Evo, pozdrav za Tanju, kao da smo non stop često popravljali dan. Eto, pozdrav Tanja. Evo, pozdravite. Pozdrav. Nemoj snapiti, alo! Nemoj više od 3 rumplak. Ado. Nemoj više od 3 rumplak. Ulici ti upare. Čekaj. Eki. Smiješan. Anđele, a vama? Malo snimam Bekija.